inače samo prije nego što krene ovaj vlog želio bih pozdraviti Amara Mahmutovića. Followujte ga na Instagramu, link je u deskripciji ispod videa, dole. Ok, možemo krenuti s videom. Počne. Dobar dan, ljudi što što se radi, dobro došli do današnjeg vlog. Danas sam tu sa Majsteksom. Da. Majsteks, ti si Majsteks, šut. Danas idemo na jedan krov. Ovdje gore. Jesi spreman? Što da ne? Jesi 100% spreman? Ajmo vam, dođi. Ok, znači sada se penjem na ovaj krov. Ovako to izgleda. To nije možda nešto specijalno, majsta. Hoću gore da se pokrije. Skype je. Sad ću sići. Samo da uska na brzaka sliku. Znači, ovo nije baš dobro ispalo. Majsta je to dali ovo. Znači, ovo je prvi put da me neko ufatio. Još Majstin prvi put ufatio ga. Samo se prenijeti. Pa nek se ovi. Majstin. Sada da se odužim, idemo pa drugi krov. Znači, kao što ste sada već vidjeli, ja sam pokušao sa Majsteksom. Sa Majstom. Sam pokušao popet na onaj krov, ja sam uspio, Majsta nije. Što misliš? Što misliš da sada pokušamo opet za nekih pola sata, ali da ti ovaj put odiješ gore? Ja sam čuo kad je ona ušla do ovog haustora. Ona je iz haustora ušla? Došla meni kad što radiš tu. Ma nešto za YouTube, znaš. Kažem, šta za YouTube, kad začemo policiji bješa tako. Ja volim da se Majstom ode na još jedan krov. Idemo do vječnice, da se probamo popeti u vječnicu. Mada, ja mislim da su to veoma male šanse, Majsta. Znaš ako te ljudi gledaju već? Jel ozbiljno? Jel me baš svako pogledao? Svako se okrije. Svako ono što ovaj radi. Znači ovako stoji stvar. Probali smo ući gore na krov vječnice, međutim nismo dali. Nisam nikad ovoliko neuspjeha doživio jednom dana, znači 3, ne 2. 2 neuspjeha, brate. Drži fige da je da isključio, drži fige. Izgleda da jest, ali nisam siguran.
Uglavnom, znači sada smo probali nekoliko krovova i naravno to je iscrpilo energiju, jel tako? Jeste tako. Idemo sada nešto jest. Pozdrav! Pozdrav sve. A sada, pošto majstor se nije uspio popet gore na krov, sada ću se on popet na krov. Majsta, ideš na krov, popni se ti prvi, pa ću ja doći ove sve stvari gore, okej? Okej, majsta je otišao gore. Napokon je majsta otišao gore. Znači mi smo napokon na krov ovdje došli i stvarno je moćan pogled. I ovako, znači, ovo sam htio, znači krov sam htio uraditi, možda jedno ovako 2-3 sedmice. Ja sada sam s majstvom se napokon popeo ovdje, ali samo najveći, na što je najteže? Najteže je sada sići. To je najgore. Majstor, ufs. Imam jedan live na Instagramu pokrenuti. Završili smo ovdje sa ovim krovom, bilo je znači jako super i sada je vrijeme da siđemo dole. A šta ćemo raditi? Šta? Vidimo se dole. Tu smo. Sišli smo dozgo i napokon je ovo završeno. Dobre. Ovo je bila jedna jako dobra avantura. Malo sam namučio majstu, ali nema veze, je prijetno. Nema veze. Okej, znači sada idemo bježati odmah odavde. Znači, ovo penjanje je jedno od mojih najzahtjevnijih do sada, jer sam obično uvijek išao stepenicama, znaš, nikad nisam morao neki napor, znaš, ulagati da se popnem na vrh krova, ali evo sada jesam. Inače, ovo ne bi mogao sam raditi, nije bilo majsti. Majsti, hvala puno, svi ga followujte na Instagramu i na YouTube, linkovi u deskripciji dole odmah. Znači, sada sam sreo Kemal. Ja, Reci nešto. Bodybuilder. To je najpoznatiji bodybuilder u Sarajevu. Gledaj ruke. Ja da vidim ruke. Okej, znači sada je vrijeme da krenemo kući. Ja se nažalost moram rastati s majstom. Majsta, vidimo se. Čuvaj se. Take care. Bye. Bye majsta. Bye majsta. Bye majsta.
Znači to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite veliki like i subscribe. Možda budem, znači sutra u subotu ili prekosutra u nedjelju išao negdje snimao vlog, ne znam, još vidjet ćemo oko toga. Tako da eto, hvala vam puno što ste gledali, vidimo sljedeći puta, ne zaboravite da zapratite ove sve likove koji su u deskripciji dole, ne zaboravite da budete fini prema drugim ljudima i da budete skromni. Vidimo sljedeći puta, do tada lijepo su. Ćao!